Znam da sada ljubiš nju, ali znaj da znam da ti često sad trebam u hladnim noćima. Popularna pevačica Katarina Živković snimila je duet Slaži me još jednom sa Raditom Davidovićem Arindijem, koji je i autor pesme. Numera je u pop fazonu i predstavlja nešto sasvim drugačije od onoga što je Katarina do sada radila, a spot je snimljen u Kristal produkciji. Tekst pesme govori o lažima ljubavnih parova, a Kaća i Rade su potpuno sigurni da će se svi pronaći u njoj. Ajde šapni mi nešto lepo kao. Slaži me još jednom, aj uradi mi to, molim te. Laži me jer ti to radiš najbolje. Slaži me još jednom.